Dobrodošli u 25. prelistavanje u junu. Naš gost je Željko Vasić, a domaćica ili gošća je Jasmina Jončić. Mogu da vam kažem nešto u poverenju? Može. Kad ste zadobili moje poverenje? Nisam baš svedočila tom događaju, informisala sam se o tome znatno kasnije, a reći o sledećem, dragi gledalci. Naš gost je na jednom nastupu u ranim jutarnjim satima odložio mikrofon, izašao sa splava na kome je nastupao, zahvalio na pažnji i prestao da živi život noću, vratio se ovim normalnim dnevnim ritmovima i na tome poštovanje. Ali je li to profesionalno da se zahvali usred nastupa na pažnji? Ne, to se desilo jako davno i valjda je to jedan od prelomnih trenutaka u mom životu. To je kad čovjek shvati zapravo šta želi i šta ne želi. I ja sam shvatio u jednom momentu da mi se dešava dan mrmota konstantno. I stvarno nisam mogao to više da podnesem. I to je to predosjećenje, vjerojatno, kada se radi nešto što u suštini se svodi na kraju na neki, u neku ruku, neki biznis, uslovno da kažem tako, a ne na nešto što je iskreno, iskonski. Jer je muzika zapravo umetnost i ne sme ta nit da se izgubi. Ako se izgubi ta nit, onda stvarno postaje bez veze. I zato ja snimam i komponujem muziku koju volim i uživam u tome da stvarno onako najpoštenije živim od onoga, od svog rada, jer to sam ja proizveo. Kao poljoprivrednici ovi koji žive od onoga što proizvedu sam. Tako da, u tom slučaju sam jako srećan. Dakle, dotakli ste nit koju ste stremili, uhvatili ste se za smisao. Pa nego šta. Nema druge. Sad možemo da vidimo šta sve novine obrađuju kao teme za ovo subotnje jutro, 25. junsko. Šta su vaše teme? Naše teme, odnosno teme svih današnjih novina na naslovnim stranama svakako jeste Velika Britanija. Dan kada je Evropa ostala bez imperije, to kaže Politika. Blic, panika trese Evropu. Novosti, Evropa u šoku. Kraj Evropske unije ili... Johnson nema potrebe da bude deo velike federalne vlade u Briselu, Cameron umirući brod, ali neće upravljati ka novoj destinaciji, cena zlata skočila najviše u poslednje 22 godine i naš premijer Srbija će ostati stabilna, ostajemo na putu ka Evropskoj uniji. Evo što je važno, sad cena zlata skočila najviše u poslednje, to je jako važno. Apropo ove. Da li stižete da listate novine? Ja slabo, evo. Ili stižete preko interneta, ili da li uopšte čitate u stvari? Sad smo malo prelistavali i komentarisali da ja ne volim da čitam ružne naslove i zbog toga odbijam da čitam štampu, zato što mislim da nam je dosta ružnih stvari i da, evo, apelujem na vaše kolege koji piše ovo, da su ljudi ipak željni lepog sadržaja i nekih vedrih tema i da bi bilo lepo da malo promene svoju politiku. Znači, na našim stranama da budu samo lepe teme. Pa nego šta? Ja sam siguran da ima više lepih stvari koje se dešavaju u našoj državi nego ružne. Prema tome mislim da je vreme da malo promene. Ali mi uvezemo vrlo brzo i nešto iz Brazila, kad neko strada. A upravo to kaže. I razno, i to čini naslovnice. I to je filozofsko pitanje, kako vi o tome razmišljate? Kažete da nema mnogo interesovanja za te mračne teme kojima nas mediji obasipaju. Ja govorim o svom okruženju. Ja ne mogu da govorim generalno, ljudi, Srbija je velika i... Razni ljudi postoje sa raznim interesovanjima. Ali naprosto ljudi u mom okruženju stvarno svi odbijaju da čite ružne stvari. Ne žele jednostavno ružne stvari. Da, ali činjenica je da najviše interesovanje privlači upravo to što se tiče crne kronike, reći. Pa ne, upravo kažem, zavisi od okruženja. Mada nekada je taj deo, izvinjam se, crna kronika u stvari bila u nekim delovima, recimo, 10. strana, 7. Nije bilo baš na naslovnoj strani toliko. Bilo je uvek, to je zaista bilo uvek. Pa nije uvek je bilo ubistava, uvek je bilo ružnih stvari, ali nekako nisu stavljane u prvi plan. Da, i forsirano svaki dan. Mislim da to mora se staniti. Htela sam malo da se dotaknemo gitarijade, samo da probam, evo ga,
pronaći ćemo. Hoćemo li prvo o vašem albumu ili ćemo o zajčarskoj materijali ili ćemo da poslušamo malo dok razgovaramo. Može, ali kako obećate da ima dalje posle albuma, nema dalje? Da. Ne, ovo je simbolično, nema dalje koliko je to dobro. I tako. E, ja stvarno mislim da je ovo najbolji album. Inače, ovo je treći moj album za evo, nekih 16 godina kad sam snimio prvu pesmu Žena kao ti. Dakle, nisam se bavio tim kvantitetom. Tako da, jako sam ponosan na ovaj svoj album. Puno nekih kvalitetnih muzičara, dobrih na albumu. Kolega mojih počešio do pesme koju sam snimio prošle godine, koja je najavila album Lozinka za raj, koju sam snimio sa Ninom Babić. Pa nakon toga i pesma Jugoslavija sa Anom Bebić, mojom mlađom koleginicom i drugaricom. Onda na albumu se nalaze kao gosti dva velikana naše muzike, Boki Milošević, koji gostuje na pesmi Nema dalje, koji je, slobodno mogu da kažem, prevazišao svoj instrument, zapravo postoje sinonim za svoj instrument, kao i maestro Bora Dugić, koji mi takođe gostuje na albumu. I jako sam ponosan na tu saradnju. To je onako što je mogu da kažem ovom albumu. Ostalo će morati ljudi da čuju. Čuju jednu stvar. Promocija je planirana kada? Pa bit će promocija, ja ne mogu sad zvanično, ja sam bi rekao nezvanično. Ovih dana, uskoro. Ja sam imao jednu drugačiju promociju, konkretno za novinare. Vodio sam vaše kolege na Kopaonik. I tamo smo se družili u jednom prijatnom ambijentu. Dva, tri dana. Hoću ti reći da sam morao da ih uhapsim. Ne bili se posvetili jedni drugima i da malo vidio čemu se radi. A promocija ovako za veće društvo će biti sad sredinom jula. Lepo, znači uskoro. Sad gitarijan. A rock and roll je ono što demokratija nije. Axel Celtic, opet 10. Zaječarske gitarijadi, planovima i iskušenjima iz tih zaječara. Ace, inače... Vi imate takođe veze sa gitarijadom. Jeste, ja sam pozvan ove godine da učestvujem u organizaciji gitarijade. I zapravo ideja jeste bila ljudi iz grada da se uključe afirmisani zaječarci koji se bave muzikom uopšte. Otuda i ja u organizaciji, ja to sam tih naravno kao promoter i neko ko nastupa na gitarijadi. Da. Nažalost, nema se budžeta za ne znam ja kakve koncerte i tako dalje, a i pored toga ono što je moja ideja i želja jeste da se gitarijada vrati stvarno u okvire zbog čega je i napravljena, to je da se na gitarijadi afirmišu neafirmisani bendovi, to je to. I služi za popularizaciju rock muzike i uopšte gitare, kao što popularizaciji trube služi guča, kao što popularizaciji tamburica služi tamburica fest. I ove godine će to biti jubilarni 50. gitarijada. Ono što je jako važno za gitarijadu jeste da je, pored svega ovoga što sam rekao, da je kamp besplatan i da ljudi imaju samo jedan obrok. To je vjerojatno jako važno za ljudi koji kampuju i koji putuju. I da će biti organizovane filmske projekcije nakon gitarijade na otvorenom. Do sada nije bilo, znači otvoreni bioskop o filmovima. Rock and roll filmu, jel se tom tematike će biti cijelo noć. Znači bi biti održan od 11. do 13. avgusta na Gradskom stadionu na kraju. Da, pa kao da pročitamo detalje za sve one koje možda ni ne znaju u ovom trenutku, a u svakom slučaju večernje novosti na strani 39, lepo, ceo tekst, novi album na vinilu, grupa Orthodox Skelt do kraja leta planira da objavi novi studijski album, oni takođe idu tamo. Koji će biti, da li se zna u stvari, bendovi koji možda nisu sad poznati, a nastupaće? Je li zatvoren taj... Ne, nije, konkurs je otvoren. Otvoren je, mogu da se prijave. Pa mislim da bi mogli bismo, ja mislim da... Mogli bismo i da se prijavimo, a mogli bismo i turistički da... Sve veće i veće interesovanje. Mislim da je jako važno da postoji ta alternativa, da ljudi generalno i u medijima se malo više prostora napravi za jedan
za jednu drugu vrstu muzike. Mislili smo, ušli to ono, onaj dan mrmota u koga sam ja pobegao iz kafane i mislim da ulazimo u tu... To je neka politika koju prihvatamo svi, kao to narod voli, onda kao to dajemo što je narod. Tako treba, mislim da to bez veze. Onda ponovite nešto drugo, onda se pokaže da i to narod voli. Pa jeste, ja imam jednu stvarno teoriju da ono što emituješ, to je politika marketinga velikih kompanija. Znači ono što emituješ više puta, to će ljudi voleti. Da. To, kako si neko, nema tu neke mudrosti. Tako da, treba malo medije da se... Aktiviraju, aha. Da se stvarima da se aktiviraju. Ja. Ipak šta zavi se daš, isto ozbiljna sila. Klimamo glavu. Gledamo se tako šema, možda nema sasvim, da. Ozbiljni jesmo. Sad za silu ne znam, ali ozbiljno sasvim jesmo. Politika 15. strana i to ovaj deo koji se tiče Beograda, ponovo radi skadarijski bioskop pod zvezdama. Da, lepo je da se ukombinuje bioskop, možda neki koncert, pa... Ja sam veliki, ozbiljan konzument bioskopa, jako volim da gledam filmove i isključivo bioskopu. To mi je nekako poseban doživljaj. U Beogradu svega nekoliko, kakva je situacija u Zaječaru? Nema bioskopa. Nijedan, nula. Nema bioskopa. Ni u mesni zajednici, ili u nekom... Nema. Možda se nekad... Postoje bioskop, nekada u Zaječaru nije obnovljen. Pa mislim, mnogo ima stvari koje treba da se menjaju kod nas i na čemu treba da se radi. Kultura nekako uvek dođe na zadnje mjesto. Da. Film Street onda festival za vas i za sve zvečarce koji su u Beogradu. M besplatno, M neviđeno dobra selekcija filmova, sve to pod otvorenim nebom od pola devet u najlepšim kućima Beograda i kako za goste Beograda, tako i za domaće odlično festival. Mada na Birgardenu takođe ima dana kada, odnosno preko nedelje više je bioskopno otvoren. Kada počne to? Birgarden? Ne, ne. Kad počinje ovaj bioskop? Pa evo, počeo je sine, da, od operam u dva, da. I traje svakog čitavog leta, negde do 1. septembra, kad se klinci vraćaju školama. Tako da, i oni vraćaju redovne. A je kao Birgarden, isto traje nešto da ono 100 sekundi gledaju koška. Ba da, sve je na otvorenom, što je lepo, samo još vreme da nas posluži i bit će idealo. Ne bude kao spremamo za projekciju, ono krene pljusak. I to ima neke romantike kad se pod kišobranom. Pa ima romantike koji ima neko da drži kroz kišobranja, da? Vi bi ste imali nekoga ko bi vam pridržao kišobran i koliko je to važno? Ima nekih mislilaca veliki koji imaju tezu da svaki muškarac čitavog života voli jednu ženu i da njoj posvećuje sve pesme. I to su najčešće neke imaginarne dame, u vašem slučaju nije reč o imaginaciji. Koliko vam to daje stabilnost i te karizme koju imate, odnosno koliko to doprinosi tome? Punimo moja supruga i stup naše porodice, to je definitivno. Ja sam zapravo mnogo više van kuće, u studiju i bavim se zapravo ovim poslom koji je jako komplikovan i zahteva odsustvo iz kuće. Zbog toga je meni jako važno što imam podršku u svoje supruge koja zapravo brine o svemu. Moja žena, ja se šalim često, ali ona je stvarno Spartanka. I nekako prihvata sve. Ja imam smo dugo godina zajedno i prošli smo i dobre i loše stvari. To je jako važno kada čovjek ima saputnika sa kim može da deli i dobro i zlo. Pa da, u životu nije sve samo dobro. Pa nije, dešavaju se razne stvari. Da, tako da... E, tada treba biti hrabar i tu se vidi... Ima Čane tu jedna teza, to mi je vrlo duhovito, na muci se poznaju junaci, ali i seljaci. Da. To je to. Aj, moram da sad kažem da i Rambo ima jednu sjajnu definiciju turbofolk. Kaže, turbofolk je kada primitivni ljudi ovladaju modernom tehnologijom. Nije samo muzika, to je način života. Lifestyle, moderno, lečeno. A samo da pitam, izvini, molim te, Jasmina, kom žanru pripada muzika koju vi stvarate? Je li to pop ili ima tu neki definicija? Ja ne znam više zato što se pod pop muzikom ubraja neka muzika koja smo mi. Onda ja zapravo ne znam šta je to.
što ja snimam. Kako je to, koja je to muzika? Muzika za dušu, to ima neka takva formulacija. Pa nije, ovo jeste neki, trebalo bi da bude neki mainstream. Ali nekako smo mnogo krenuli da uvozimo tu muziku iz Grčke. Ja nemam ništa protiv, ja obožavam grčku muziku u Grčkoj, na Grčkoj. Ali nekako je ne volim uvozom. Ne volim je na srcu, zato što je to druga kultura, to je druga, ne znam kako da objasnim to. Ne volim se to. To mi je ovako jako smeta. Zato što mislim da smo mi zemlja koja je jako bogata muzičkom kulturom. Ovdje se ukrštaju razni uticaj muzički i sa zapada i juga, istoka i tako dalje. I baš zato nam je specifična muzika. I mislim da imamo, moja muzika, eto to mogu da kažem da jeste, u osnovi zapravo naša domaća muzika. Mi imamo u osnovi, slobodno mogu da kažem, slučajno narodnu pesmu, izvornu pesmu. Mi nemamo jazz, blues, kao što to imaju zapadne zemlje. Mi imamo u osnovi tu muziku. Iz te muzike izvorne se nama grana se svi muzički stilovi i žanrovi. Zapravo, naš jazz nikako ne može da bude isti kao jazz u Americi. Jer samo to na ulici sviraju. Crnci rastu s tim. Tako da... Kako ovdje bacaju čaše, to je. Da, eto i to. Ili gresa, apsolutno, da. Ili da igraju kolku. Ali, dobro. Htjela sam da pitam, odnosno da konstatujem da će vaše leto biti radno. Pa kao i svako do sada, da. Širom Srbije, regiona, malo do mora. I to je to. Do mora, kog? Crne Gore. Pa Crne Gore, ovo naše Crne Gore. Možda Grčke. Grčke, da, Grčke, da, u Dore i to. Kako, bio sam, imao sam jedan nastup skoro u Grčkoj. To su organizovali odavde Balkan Fan, koji se bavi tim dana. I bilo je sjajno, jako nam je bilo malo vreme, bilo je malo kiše, ali je bilo sjajno. Dosta naših je bilo. Dobro, oni su bile više pesama na srpskom, ne na grčkom. A nije nekako mi tamo iznenadio i onda sam im otpevao neke pesme koje su inače ovdje jako poznate. A grčki su, ja znam tekstove tih grčkih pesama. I onda sam ih trebao na grčkom i onda ove ljudi što su radili u obezbeđenju, Grci, svi prišli jako pored mene i krenuli mi se obraćaju na grčkom. I da znam. Nisam, ja samo mogu lepo da čujem, ne znam, stvarno grčki ne razumijem, ali kada učim tekst, ja imam dobar sluh, pa onda i izgovor čak, izgovaram onako vrlo, vrlo dobro, kao što to govore Grci. Lepo. Kad se kaže, pominju me da smo dobro znaju, kad se kaže radno, što to znači? Da svaki dan nastupate negdje diljem obale ili samo vikendom? Ne, svaki dan, ranije sam i to radio, da, ali uglavnom je to ono, do tri nastupa nedeljno. Ja mislim da je to dosta, da imam malo vremena i da budem sa porodicom i ja i moja kolege. Nas je dosta bendu, da smo jedna onako velika porodica kad krenemo autobusom, firma Krstić. Tako da, svima nam je, svi smo naravno većina su porodični ljudi, imaju porodični pogledaj, tako da. I to važno da imaju vremena i za svoje najbliže. Imate mnogo više posla, recimo 4 do 5 nastupa nedeljno. Da, ja radim cele godine, to sad kao da ću leći nije važno, bitno je da postoji jedan... Dobri, cele godine, da. Odjavljuju nas, to je bilo to. Ja vam želim da vas Miško, taj iz Krstić je fina, bezbedna vožnja, da ne bude genija za vožnju i da se dobro pazite po otvorenih oči putevima kojima ćete ići. I navijamo da ovaj CD prođe kako treba, šta god da vi mislite i učitavate u to. Hvala vama na pažnji. Ukucajte Željko Vasić i Jasmina Jončić i vidjet ćete nas još koji put tokom ovog dana. Ovo je bilo 25. prilistavanje u junu. Možda, kako bi mogao radni naslov ovog prilistavanja da bude? Šta su prave vrednosti? Ima dalje. Ima više naslova. Ajde sad da ne licitiramo. Ima dalje. Ima dalje. Ima. Ima dalje.